Pendiću, bravo. Čestitam, bilo je jedno vreme teško, ali Vojvodina je dobra ekipa. Dobili smo ih pre svega dobrom igrom, skok i četvrta četvrtina je bila naša. Dobro, izuzetno težak meč, što smo znali da će da bude. Naše loše znanje u prvom poluvremenu. Imali su prednost u skoku u tom prvom poluvremenu, posle to sve popravili i na najbolji način završili ovu utakmicu pobedom. Dobro, važno smo dobili. Samo napred. Želim samo da se zahvalim publici što je došlo u velikom broju i hvala im na pomoć. Predivna atmosfera, da, nedelja večer. Naravno, najbolje. Odlično, tebi svaka čast za igru.